tué en ce moment, t'es... Bien là, ça va prendre la route de Tchamba. Dai, štiti, brate, da te odbijaju se komentari, da te boli kura za njih. Kakvi komentari, uvijek. Jedino za što mogu da te opredam, to je dosad, smor. Kad se ga ti je dosad. Jer ja umiram kako je dosad. Ali opet to ne opravda, samo budi čvrsta u... Na silu, brate. Prvih dnevnih dana budi na silu. Vidiš da će postati sve to. To će ti postati default, onaj. Morat ćeš po tome da se vodiš. Ja sam počeo gledamo ljudi koji dobijaju se. Onaj freak show gledamo. Danas kako sam skilio, ja sam ih tako gledao.